Udruženje Sremska svinjokolja i kobasićijada prošli vikend se pojavila i učestvovala na manifestaciji Rogalj koja se održala na Salašu 137 kod Novog Sada. To je festival festivala. Znači, predstavili su se udruženja i grupe ljudi i grupe građana koji organizuju neke manifestacije na teritoriji Vojvodine. Otprilike je bilo nekih 35-6 udruženja, što se tiče i samih 36 manifestacija. Mi sa našom manifestacijom smo se predstavili sa našom sremskom kobasicom. Posećenost je bila onako, mogu reći, solidna naspram ovoga svega što se izdešavalo oko te korone i toga. Manifestaciju otvorio gospodin Ivanišević, sekretar turizma i privrede u Vojvodini. Obišao je sve štandove, sva udruženja koja su se predstavila, dao nam je podršku, zamolio da pišemo projekte, da tražimo sredstva, da ne odustajemo od toga, da guramo, jer ipak taj deo i taj vid turizma od tih manifestacija kaže da je vrlo zanimljiv i za inostrane turiste, a i za naše, što kaže na teritoriji Srbije. Što se tiče naše manifestacije, dobili smo dozvolu da je možemo održati s tim što bi trebali da je održimo na otvorenom prostoru ako se nešto ne promeni. Tako da održanje naše manifestacije koje je planirano za novembar, čekamo još samo neki trenutak da nam oni odobre stvarno da li možemo unutra ili napolje, a to će se znati otprilike za nekih 10 dana.